štand za psihologiju i ove godine na štandu predstavljamo uticaj droge i alkohola na psihu i na mozak čoveka. Šta će sve dečica moći da probaju da vide ovde kod vas, negde da ih uputite, svi oni koji budu došli kod vas? Šta ste im spremili? Pa spremili smo naočare virtualne koje prikazuju kako izgleda kada ste pod uticajem nekih droga ili alkohola, i moći će da probaju da hodaju po liniji, da vide da je to zapravo teško, i naš štand nosi poruku kako to ne treba zapravo da se radi.